F1 domene. Ekša, do mene. Erik, stole, vi ostanite ovde, pokrivate nas, pa Ekša, ti sa šotkom za mnom. I Stefan i ti za mnom. I za tebe sam. Bremer, da je ovo, kako se zove, pumpa, ja mislim, videli bi do sad minobacača ovde na njegu istočnoj strani, ali ja ih ne vidim. Primjeno, svakako ću provjeriti. Bato, kontakt je jedan ispred nas. Vrlo je moguće, ja mislim da smo otišli do 350. Crkve. Imam kontakt. 350. Crni, čušnite. E, gde je Bađo? Pekša, pekša. Da. Tu sam. Prići tamo, prići tamo. Ne da trčiš, ne da trčiš. E, Bađo. Zeleni za crno. Na vezi. Da li postoji mogućnost da su naši izvidjači možda? Ne bih rekao, vidim da nose kao šanke i to su banditi. Primljeno, imam dozvolu da dejstvam? Ne. Hoću se povučem? Pa da, povuci se, ja mislim da smo mi otišli do crkve, ali ne možemo da budemo sigurni. Zapravo ja mislim da smo mi na pumpi. Okej, onda idemo da dođemo sa istočne strane pumpe. Okej, primljeno, Stefan, prekiša mazda, povuči se. Crni je za mnom. Stojimo ovamo u vodi na vašoj severo-istočnoj strani. Terek za Bajamira, mi smo na istoj lokaciji. Primjera, primjera. Sam je pokišao nazad. Ne tamo, Stevane, Stevane, ne tamo, vidjet ćete, dođu bar. Nalazimo se, znači, jugo-istočno od pumpe, sad sam pitao komandu da li ima vodeni toranj i vetrenjača, ima, znači idemo da zaobiđemo na istočnu stranu i tu ćemo napraviti napad. Mi smo istočno od vas. Okej, stigli smo. Zeleni, formiraj liniju na mene, idemo na istok. Stevan, levo od mene, vide. Mi smo severno od vas, ljudi, stojimo. Mislim, ja stojim. Dobro, idemo na istok, velj. Pa idem, guramo na istok. Da, idemo na istok, gajte. Primjeno, pa tamo sam krenu. Ja mislim da je dovoljno što smo otišli oko, je sad severno. Bajmi, radi severno sada, dovoljno smo otišli istočno. Polako za vamom, da dođem vamo, da ima zakon. Ovaj pucin je bio izmočvare, znači pazite sam za spotovi sad ne primijete. Primjer, puški na gotovs. Ajmo, puški na gotovs, idemo crveni iza zelenih severna. Ideš li, Terek? Idem. Ostalo deljenje izgleda su u napadu. Sad su započeli napad Zenit 1, a kako zove, mi ćemo isto da napadnemo sad ove istočne strane i to je to. Idemo nazad ka ovome, ka pumpi i idemo severozapadno. Okej, dobili smo komandu da izvršimo napad, tako da idemo tamo. Zarek, formirajte na mene, na ka zapad. Jeste, na zapadu je. Idemo zapadno ka njoj. Može pauza sa stamin. Ajmo. Matra. Hvatajte zaklon ovde i... I uzraćajte paljbu. Radire, povuci do zadi. Dođite vi crveni do mene, zaozmite položaj. Na kom azimutu? Bukvalno, znači, na zapadu. Na zapadu, pekiša, znači, kod pumpe. Crveni, sačekaj, ajde. Otkako li da nije prvo, ne ponoviš naređenje za crvene?
Da se približite ovde gde sam ja, znači levo od zelenih. Zeleni pokušta zakon do zakona, prilazimo ka zapadu. Ajde. Crveni na 300 ima negde kontakt, izgleda bočno. Pao. Ja ću da beži, ajde pokrive. Ajmo dalje. Zeleni mašinski korac je polako. Teče za Bačvu, zaustavite se, krpi mladenog prijem. Ne smijem da ostanem ovde, moram bar da priđem do zgrade. Okej, da znaš, nemoj da napredujete sam. Ja. Lako, Steven. Ne. Vaću. Prijamo paljbu. Mislim da je Stefan pao. Znači, prozor od ove drvene zgrade, znači na njemu i ispod njega. Ispred nas. 290. Crveni, treba mi još cevi ovde, priđite. Mađo, pao ledeni, dobro, opasno, ti preuzmi komandu, ja moram da ga... Rimljano, znači, diži ga ti crveni, ostali priđite, bliže, treba mi više cevi ovde. Prozori od zgrade. Ne vidim. Ide dimna. A, ja mislim ovdje. Fikšo? Da. Ereke, ti ćeš da pokupiš Stefana, dođe vam u čas. E. Ovdje je negdje ispred pao. Čekaj da ga nađem. Ajde, pokrivam ja. Da, mogu kroz vodu da vidim, ne mogu. Evo ga, nije. Je naš? Ne, to je pan. Mađo, izgubili smo ledenog. Primljeno, pokušavam da nađem Stefana. Je li imaš dugu? Nemam, javit ću na kvizu. Okej, uzet ću ja pa ću ti dati. Vidim Stefana ispred, on se odmukao napred. Ja bi ti na dugu da naši plaze na nas, mislim da vidim i naše. Primljeno, radi tišina. Kriza, svi jedinica, ovde je Zenit 2, pao mi je komandir, preuzet ću ja komandu samo da dobijem dugu, znači neće nas biti na dugu neko nema. Kontakt. Pazi, ispred... 260, znam, ali 260 prilazi jedan. Oboren. Krizna, marker postavljam. Zelene, priđi. Bravo, to. Pazite, sa druge strane prilaze naši. Dobar, sam. Izlomili su me, ali dobar. Dobro, evo, stižu doktor još malo. Ovako. Da bacim bombu unutra u kuću. Ne, sačekaj. Sa druge strane prilaze naši. Jasno. Ujebem ti, šta je ovo? Pao Stefane, Bajomir. Vuči ga. Hvatam Bajomira. Ja sam, ja moram se zakrpim. Ne, hvataj Stefana tamo, vuči ga nazad. Ajde. Šta bi? Dobro, živ si. Bomba, neko bacio bombu. Jao. Izgleda da ima nekog u kući. Mora, bacaj bombu u kući. Mađo, šta da radi crveni, prijem. Rekao sam da priđete trpiti. Ne, bacaj bombu, ne bacaj bombu. Stani. Jasno, primljeno. Obićete nas, bre. Crveni, aj tu liniju desno od mene prilazimo celanima.
Moram da ga spustim, moram Pokić da... Pokić je već iza njih. Ekišo, pokrivaj nas. Pokrivam, pokrivam. Ajde, Mire. Molim. Pustit ću čoveka ovde iza, moram ja da se krpim. Važi. Ađo, evo ti dugo. Imate neke ruševine na severozapadu, tako da pazite se iz severozapada. Znači, upadni ovu zgradu, zauzmi ako si čitav. Ne mogu, imam snajper, sad će da zauzmem crveni. Evo ostali, ajde. Evo ti je duga ovde, evo ti je duga ovde. Važi, važi, važi. Crveni, upadamo u zgradu, ajde na mene, svi. Zeleni, ko može? Ako neko može. Ne valja. Edo, ja svakako nisam operativan, nogu su mi iskršili, pusti meni Stefana, vas dvojica nastavite napred, to jest vas trojica. Čekaj, samo da se zakrpi. Crveni već čiste. Krpim Stefana. Ako nam pade bomba, joj. Meni je nogu izlomio. Sad ću ti stavim tornike. Ne, treba mi torniket nego splint. A ne, splint, da, da, nemaš splint, nema splint. U, ja sam teško isto povrećao. Čisto. Ima naoružanje ovde. Primjer, obezbedi tu zgradu da nas ne gađaju. Očekuj naša sa druge strane. Našao sam dvojicu naših mrtvih, znači poginuli slobodno na RTB. Primjera. Bre, gledaj šta je... Mađo, ja? Jo, jo, brat. Šta je bilo? A udavi se u vodi čovek, brate, si lud, jaaa. Aj, si imao naoružanje. Tako, i da nisi čuo da kuka, jebote, jaaa. Da, da, da. Nije se čulo ništa, brate, sve vreme. Jeste, brate, svo vreme sam ga čuo, rekao, šta je sad, jaaa. Gde? Ta moda. Kak je, iza tebe sve, da su dobro. Mi imamo pravo, pošto smo slabo naoružani, da pravimo naoružanje. Vlasti, kuka, vidi. Bađo, da znaš da se nama loko plati, to... Lako, polako. Dobro, Bađo, mogu... Lako s bombama. Mogu ovde da ostanem, izginut ćemo svi ovde. Okej, okej, evo i ulazim, iza tebe. Naše dolaze se juga i go zapada, pazite. Oprezno s bombom. Dragane, zamo. Naši, naši. Gde si peki? Pazi, otvaram vrata ovde. Pečo? Da bezbedno u toj kući. Ovde ti je... Aleksandre, šta si rekao? Da bezbedno u toj kući. Jeste bre, mi smo unutra, ima gomila oružija i municije, ajde ulazi. Odlično. Ne menjamo oružje. A ne, nemam pojma. Teče za bađu, prijem. 45, jebem ti pušku. Primljeno za niti jedan, poslao sam ti doktora. Dvojka za šesticu, prijem. Tu sam, Bađo, čekaj, polako. Reci, ne znam. Izlomljen sam, bre, ne mogu da se vučem čovjeku. Jesi ti podigli ovo komandira odeljenja? Primjera. I buci, vraćamo se u močvaru, idemo na istok. Dođi dole, dođi dole, rajka. Siđite dole, ovaj... Nađite neko mesto. Radimo ti, nastavimo ti PR, znači moram da ga podigne za izlom. Formiraj liniju po istoku. Crveni levo, zeleni desno. Za minus peć. Pekiša desno od mene, Stole desno od Pekiša. Logič. Zeni 2 krenuo kao napušta nas. Krećemo na istok. Puške držite na gotov, očekujte kontakte. Gde se mi nalazimo sad? Mi smo izašli sa pumpe, znači sad idemo pravo istok ka napuštenu nasipu. Ti evo što. To je brzina hodanja. Idemo polako, znači od zaklona do zaklona da nas ne upecaju negdje.
između zakona brzo, kroz zakon polako. Znaju da smo tu, znači nemamo više elementi iznenađenja. Očekuj otpor. Zaustavite se ovdje odmor jedan kratak. Okay, pravimo pauzu ovdje u ovom drvoredu. Znajte, u zakonu još bolje. Tukiću, oboj su boje. Pokret. Idemo isto istok. Da, da, svoj vreme istok, dok ne iđemo na napuštena nasa. Tiši na 60 stepeni. Ja vizualno objekac. To je benzinska pumpa. Pumpa. Gdje se nalazite? Izgubio sam vas zbog ovih trski. Zenit 2, 2, 2... Azimut 60. Ne, to vidim, vidim i pumpu, ali ne vidim vas. Primljeno, ja sam sad na Zenit 2, imam blizu... Na ivici zemlje, mačvore. Pokušavam da te vidim. Neko je ispred nas kontakt, ne znam da li je naš ili nije. Putnik, vrati se nazad, putnik, vrati se nazad. Putnik će vrati 100 metara. Naši su na prvati. Tvoje levo, putniče. Vidim vas, vidim vas. Čini mi se da je naš. Ja nego sam joj bio na kraju linije i onda sam došao do zemlje tamo, pa zbog toga. Ajde, brate, brže, nemoj da mi galamiš na radio, pričam s ovima, izgleda da je komanda pao. Zašto, ukopat ćemo se ovdje dok se komanda ne digne, da ne preduzivamo ništa. Dajte liniju rovova u ovom žbunju ovdje.
Pečo, nemoj ti da kopaš, ti pokrivaj. Putnik će kopa na najveći rov, ko hoće nek pomaš. Nemoj previsoko. Zenit 2 za Zenit 1, ja ću se ukopati ovdje, napravit ću jedan položaj, ovdje dok se vi ne podignete tamo. Čekaj bro, stani, kako to ukopati? Kako maže, putnik? Nino, dođi vama, Nino, dođi vama. Daj mi jedan ovdje. Čekaj samo da mi... Na bok, jel? Jedan ovdje, da, da pokriva bok. Može da ti pomaže. Se pravi materijal. Ne znam koliko nema što na nekoliko minut. Pomažem ti, ali sam. Ko mi je tu? Terek Pekiša? Da. Kaži. Vas dvojica. Hoću do pumpe da proverite. Znači, dođite do puta. Pogledajte levo, desno, šta je u redu, dođe do pumpe i vrati se nazad. Ajde, Pekiše, kreni prema pumpe. Nikiću, do mene. Tu sam, tu sam. Pokrivam, pokrivamo ih odavde. Pekiša, ja sam ti komandir borbene grupe, kreni. Lako, lako, lako. Ovdje smo na otvoreno. Znam, ajmo do drveta, šta radim? Kjec za Pekija, kada izvidite pumpu, vraćate se odmah nazad, Tečo i ti također. Znači, čim baciš pogled na crku, vraćaj se nazad, imamo naređenje. Dvojka za šesticu, to je Teče za Badžu, vidim crku, ne vidim kontakte, jedino da još priđem, prijem. Nemoj da prilaziš, vrati se nazad, vrati se nazad. Primljeno. Vidim veš mašinu na... 7 za Keca. Navezi. Nalazimo se kod puta na pumpi i ne uočavam nikakve kontakte, niti bilo šta drugo sumnjivo. Da li da idemo još bliže ili da se... Ne, ne, vrati se odmah, vrati se odmah, imamo naređenje, moramo da se... Primljeno, primljeno. Evo, Peki. Ajde, ajde. Peki. Ajde, ajde, povlači. E pa je nazad, ajde. Da sam ja vidio jednu lepu veš mašinu. Ili nazad? Ok. Svi formiramo clean na otprilike azimut 300. Ja tek idem. Čekaj da uhvatimo staminu, mi smo sprintali do ovde. Ok, primjeno, primjeno. Ajde polako formirajte. O. Ovo je artiljerija bila 100%. Istovala. Putinče, bez... Putinče,
Bežite još levo, ja ću pored Badža da budu. Gde mi je stole? Iza tebe. Ajde, idi ispred mene. Može. Iza Pekiš. A gdje je Nikić? Evo ga. A boj, ti trhe na sve. Neću, mi smo u kolonu pozadu, to je super. Baš. Okay. Znači, normalnim hodom, kaskamo, ne morate puške na gotov, sa ovdje smo prošli, znači ne očekujem otpor. Ali svakako motrite. Zaustavi ovdje od marama, uzmi zakon. Pokret. Idemo 240, došli smo do druma skoro, koriguj 240, mora da uđemo nazad u šumu. Dostavio. Imam kontakt, ali mislim da je mrtav na 290. Teču do mene. 290, a? Gledi samo na taj mrtav, ljudi nas čeka. Dobro. A leži, da. Pokret, 290. Evo, vozilo. Da, da, čuje se našo vozilo kako prolazi. I čuju se vozilo. Da, da, naši su samo da izbijamo dobro. Stani.
Zeleni krenje da voze. Crveni do mene. Zeleni kad stignemo da vozimo obezbeđuju prema crvenom. ZPK. Koji je ovaj tu ili onaj gore? Terek za vanđu, slobodno te. A moram ući u kamion. E tu smo, tu smo. Dajte mi 36 koze. Super. Tu si. Ovo će biti tvoje vozilo. Može. Ajde, znači tovari ljudi odmah. Rikiću, ajde desno od mene. Svi unutra, Terek na suvozače. Razumem. Volite kurac. Krizna, krizna, ženim za oko, da li će to. Znači, naš zadatak je sljedeći, vozimo u koloni do crnog RT1, ovo, tu se istovaramo, mi krećemo prvi, znači prvo deljenje iza nas, idemo sever, otprilike sever, severo-istok do RT2 crnog, zajedno sa njime se tu konsolidujemo, idemo na RT3 i upadamo u skladište. A zapadno od nas, vidite, položaj, ove, su naši snajperisti koji su tamo zaglavili i ne mogu da se izvuku, ove, komanda će da ide do njih, da kontaktira s njima, a mi, znači, upadamo kroz RT3 u skladište. Jasno. Da im dva za zanit. Na kom sam ja mjestu u koloni? Koji sam ja mjestu u koloni? Primljeno. A vodi nas Bađo. Pa do RT1 idemo svi zajedno, tako? Da. Dobro, gledaj ti otkud ti znaš ko tamo je. Ti imaš toliko poverenje, Bađo, u tvog sačlana zajednice, da on neće da pomaši put. Ajde, gledam. Ovo je vrlo lepo što ti imaš, ali ja nemam. Da. Iskustvo govori iz tebe, reklo. Iskustvo je iza mene, rujnovino lepe žene. Ema boljeg od Bore, hvala zra majstere. Dobro. Hop. Polako. Evo da ovaj gospodin. A tako ga je uparkirao u žbolje. Ok. Sedaj vodu. Za neki skapšik. E se celi svi. Formiramo se na sever. Daj mi liniju. Ajmo Pekiša, pa Stole, pa ja. Ipak idemo pes. Daj, izađi tamo. Ajmo Pekiša, da mi dva spravimo pokret. Benzin, sprintom. A, primjerom. Pokret, azimut 10, uspravno, kaskamo, žurimo. Kaskamo, žurimo. Pa, kaskaj žureć. Kudi užurba. Beži od vode. Pazite se, voda ima anomalije, prisutne su.
Mino, zaustavi se ovdje, odmijem za. Snajperi ti javljaju da čuju vozilo unutar skladišta. Lino, izađi sva da imaš anomaliju u vodi. Zaustavi, ja vidim sam nam uzmite ovaj stavinu. Okret, sever. Anomalija, pazi. Anomalija na istoku. Okej, rasporedi se ovdje u zakon. Zeni 2 na FTB. Zeleni pa crveni. Pokret 340. Pazi se, vodi ima anomaliju u sebi, ne znam ko. Znam, ali... Rizikujemo. Šta nam je tu nam? Mi smo prilike ovdje. Trebamo više desno. Da bi prišli sa istoka. Iz ovog ćoška ovdje da priđemo. Učite vam, svi uzmite zapis. Pokret 30, 30 stepeni. Pognuta puške na gotovac. Za njih 2 za kec. Za njih 2 za njih 1. Pa pijem. Mi smo južno od skladišta, ja ću da krenem više ove, severoistočno da ga da obiđem, znači pratim. Direktno sever, 300 metara preko druma, tečo. Kad priđemo, ostani ovde. Kad priđemo zidu, skinut ćeš ga. Idemo ispred nas! Pogođen, pogođen. Zadani, brzo do zida, zadani, brzo do zida. Leva strana zida, izlaze. Vuči, vuči, stole. To je to, to je to. Predstavljamo odjeljenju koje se naše leve strane imaju lice. Naši su kod zida, naši su kod zida, nemoj da pucaš kod zidu. Zeleni na zidu. Brzo do zida, svi do zida. Evo ga izor, vidi se izor. Znam, evo. Aha, okej, tu smo. Da. Okej. Okay. Zid na zapadu, ne verujem okay. Da su naši. Pazi, draga. Pa. Može li ovdje da se dobro preskoči? Bože. Jesu ovo, ovo je gvozden. Okej, idemo mi ovamo. Sačekaj, sačekaj, sačekaj. Ja sam unutra, gledajte desno. Uff!
preskačemo ili... Čekaj, da zadimim, da zadimim. Nemojte vi da zadimite. Bađo, hoćeš da ja krenem gore ovim putem? Ima svam otvoreno, jedno ima si onda otvoreno, sad ću preskako. Ovdje. Paži. Unutra smo, pekiša mi fali. Evo ga pekija, mi svi. Tu sam. Okej, unutra smo. Ajmo dimi tu, zaglavi se ovdje. Crveni, upadi. Stani pored ovog, da bar levu stranu imamo pokriven. Ale idi ispred mene da vas vidimo obojicu. Trči do zakla. Zanitija. Znači, treba pomoć i ne mogu ja da čistim zgradu. Nemira. Ole, šta si legao tu? Otku znam da li ih ima tamo iz. Da uzmem poziciju. Momci, otvorite časku mapu. Naši su na snajperskom položaju, snajperisti. Znači, nemojte tamo da istovati, mi ulazimo u sektor 1 da očistimo ove zgrade. Zeleni, kreći prvi. Petopole. Odatle nije rentabilno. Može. A, prvo. Crveni, za njima, ne razdvajamo se. Op, bez. Prijamo vatru, ne znam tačno iz kog pravca je stigla. Zauzmi zgradu. Zgrada je unutra čista, ali smo mi ovdje... Kontakt ispred nas, kontakt ispred. Zeleni, izađi napolje zgrade. Kontakt ispred. Zeleni, izađi sa druge strane, napusti zgradu, dođujete bombu ovdje. Napustili. Stole, ispred nas, tamo. Ajde. Ne, odavde, dođi ovdje. A ne, gledam da... Peki, stole. Živi. Pao, dobro. Crveni. Pao, putnik. Terek, pobođe. Pao, putnik. Ajde, leči ga. Puci ga. Ga može, daj ga meni. Ubio sam. To je to. Upadaj tu, pogledaj li ima nešto, pa će oškod. Ajmo nešto čisto. Okej, dođi ovdje do tebe. Očekujte naše sa istoka, ove Gvozdanove, i na severu. Zenit 2 za pjeca. Zenit 1. Dobar, diži se. Zenit mi odahne me nešto puklo, brat. Jebra, nis bio puno. Digao sam to odmah. Primaš paljbu, pokušat ću da te podržim ja, znači ja sam južno od ovih. Ne znam, izvam tam pravi. Nemoj da se izlažiš. Zeleni, Zenit je, jedan je pod paljbom na kapi, znači severno od nas u ovim zgradama od nekog ih šibaju, ajde polako da pogrebem na to. Ajde, pekišo. Da se teče za bažu, da se poprem na silos ili ne, prijem. Nemoj. Prijemljeno. Maršanski korek, znači. Op! Aha, buši. Ne vidim ga dakle. Prozor, eno ga gore. Gdje sam ga? Tamo. Terek pao. Obezbedi, ja ću da ga povučem. Ajde. Nazad, idemo Terek. Daj dim! Brzo. To je to. Idemo, otiš. Ima brdo kontakta još. Na azimutu 40, ja ga lečim. Bajomir je pao, čoč. Možda mi. Bajomir pao, nećemo se... 40 azimutu.
Ajde, bacim bombu, bacim bombu. Da ga krpim, krpim Čorza. Ko je VBG, da li je živ? Nije. Evo, dižem ga. Da, ja sam... Ajde, sljedeći, nisam morao da prozim komandu. Evo, evo, dižem, ja dižem. Evo, loš vam vlad, loš vam vlad. Pazi, pazi, odvoj se. Kako da ga dignemo? Daj mu ovaj... Ček, ja ću. Obezbediti. Ali neću ništa da javim... Loš to, loš od vlade. Ne skinem ovo. Ajde, javim tamo. Ovo su naši tamo. Iza dima ili... Krizna, krizna. Ovdje Zenit 2, teče na prijemu. Baja, vod... Komandir odrenje je pao, čekam dalje naređenja, prijem. Rekija, ćemo se stigli. Digo, zakrpio sam ga u potpunosti, trebam samo krv. Treba su... Ajde, daj ovamo, vuči ga ovamo, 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 ne tu. Ovamo unutra. Ajde, pić, pić. Daj na bezbed ovo. Čuvat ćemo tela iz... Zenit 2. Držav život. Putniče. Da? Hvala, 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 vas dvojice, vodite ranjenike na markir K, to se nalazi južno od nas, eno, imate ih, znači, znamo kod onih paleta, pa vidiš ovo što, pa sa leve strane, znači, vodite ih tamo, ja se nalazim trenutno na kriznoj vezi, tako da sve što trebate javite preko, u stvari idemo mi sa vama, ajde, povlaci. Može. Nikić, Nino, povlačenje. Kaži. A vidim nekoga, ovo se našio. Povlačenje. Pečovo, dalje se našio. E, bađo, bađo. Evo te kušom danas. Jesu vam gore naši ili? Naši. Jesu vam gore naši? Naši. Ne gledaj kontakte, samo se povlači. Naši su za nas. Povlači se, povlači se. Ako imate adekvatno medicinsko osoblje... Stavite ih, znači ovdje vamo kod stepenice. Aj, evo drugi ovdje. Zenit 2, obezbedite ovako, dođite vamo i uhvatite svi 360. Alo, to je nema na 360, nego organizuju to potpuno ka severu. Ajde Mira, to ovako imaš krž. Šta bi ja? Erek. Ekula. Iza Bajomira. Da. Ja proveram ovamo, ovo dvorište je čisto sve. Gdje tamo sam skinuo onoj pušku, ovaj... Ne vidim ništa više, skinuo sam snajperistu jednog ovamo... Znači on se čuje sa Tereka, mi treba da obezbedimo sever. Tereče, jel hoćeš da prođemo, da gurnemo naprijed? Tereke, mrtav, sedite tu gdje sam vam rekao. Okej. Naši dolaze sa sever, jel tako? Neko je pretrčao, koja? Ne, ono su naši. Putnika su naši. Naši trče. Ne, povukli smo se. A neko ima ovu bijelu kuću cijelo diljen. Naši. Direktno sever. Naši. Aha, na nosa je nekog. Skinu da tvoj. Ono su naši. Tamo. Evo. Upravo sam vidio naše kako ga je pogodila ovaj, kako se zove, artiljerija, da idem da ga izvučem. Neko me gađa. Ovo su naši, naši me gađa. Naš čovjek tamo. Ne gađa. Ne vidim gdje, da idem. Zeni 2, ajde, slušajte me dobro, idemo da čistimo zapadni deo fabrike Klina, mene crveni, lijevo, zeleni, desno. Ajde vam, Bragane, idemo vas. Ajmo Zeni 2. Ajde, Stole, kreni. Pao nam čovjek tamo, peč. Desno od nas. Tamo je pao čovjek. Da, bre, nas tamo je pao, pogodila ga granata. Igore, što je dešao, Gore? Dvojica, sad ću ti obeležiti ovdje. Ne, ovdje.
fuck. Vidio sam da je našao i kođi. Znači, nagradio mi što ovdje, negdje je. Zeleni, levo, crveni, desno. Zeleni, levo, crvene, desno. Ajde, brzo Queen, ajde, brzo Queen. Idemo da, da čistimo vamo. Ajde, ajde. Druge strane da, da ih vidimo. Puške na gotovs. Terek živ. U redu, mi smo krenuli ka zapadu, začke i tu bađu. Evo, ovo trup. Ovo nas iz grade. Ne. Pao je? U redu, ajde, prilazite do zida, ja vas pokrivam odavde. Stolak, evo. Obezbedite da mogu ja da pričam. Može, može. Gledaj, gledaj prozore i to. U redu, ajmo, ajmo, provucite se dole ispod. Idemo do zida, zeleni, idemo do zida. Pa onda crveni. Stole. Obezbedite zeleni, jel može? Okay. Crveni, prelazi ispod. Može. Zeleni, hvatite levu stranu. Ćoška, zeleni levu stranu, crveni desnu stranu. Jebu me strane nešto danas. Da dobro si. E vidim ništa. Pomci, krenite čišćenje polako, ajmo crveni. Ajmo, polako. Kreni, stoli, za tebe sam. Ja vas pokrivam od pozadu. Pazite, ima ih u ovom objektu levo, pazite levo stranu. Crveni ulaze sa desne strane, zeleni sa leve. Stole, stole, sa leve strane. Ajmo, ajmo. Ulazim u objekat na glavni ulaz sa leve strane, sa desne, pardon. Ulazim u glavni s leve. Okej, okay, okej. Okay. Terek za peču. Čisto. Aaaa, teče na primu. Bajomir izgleda nije na... za računarom, da ono ga čekamo. Dobro, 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 dobro! Minute, nalazimo se u čišći. Ide bomba, ide bomba! Čep. Beži nazad, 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 nazad! Ide bomba. To je to. Ek, ide još jedna bomba, ide još jedna bomba. Ajde, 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 ajde! Pazite za friendly fire. I dalje živ, i dalje živ, i dalje živ. Ja ću. Pao, pao, pao. Pazite hodnik, mi ulazimo u ovaj hodnik što ste gađali. Da čisto. Jeste, ovaj je pao. Oprez, oprez, oprez. Stavi se peču na normalno. Evo ga ovde! Pekinša pao, pekinša pao. E, pekinša.